ovako, pozdrav ljudi, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli na moj sajt. Ako ovaj video gledate preko sajta aparat.rs, tamo možete da vidite sve aparate koje mu ponudimo, što vidite cene, karakteristike aparata, recenzije aparata, a sad radimo recenziju za Warmig 301 LCD pulsni aparat, znači CO2 pulsni. Ono što je bila neka njegova primjena je zavrivanje aluminijuma u pulsnom režimu, znači da li su pitanje kamionske kade, kamionske stranice, aluminijumske felne, radovi oko servisiranja motora, znači mehaničarski radovi, znači praktično sve što se tiče aluminijuma u MIG postupku. Naravno tu je i prohrom, isto pulsno, tu je i MIG postupak za crni materijal, isto pulsno. Naravno svi ti postupci su Synergic, mogu da parametri da se podese u Synergic modu, a može i manuelno. Naravno ako se koristi aluminijum u pulsnom režimu ili bilo kom režimu, onda se koristi argon gas. Ako je prohrom u pitanju, onda ide C2 mix gas. Ako je crni materijal u pulsnom režimu, onda ide C18 mix gas, tako da to je to. Sad poenta ovog videa je da vidimo šta dolazi uz taj aparat, pošto aparat je jednostavno ozbiljna mašina i može da radi odlično. To ćemo da vidimo u sljedećim videima, znači bit će proba kompletna za taj aparat. A sad da vidimo šta dolazi uz taj aparat. To je prvo neke najosnovnije stvari, znači crevo za gas. U suštini na samom aparatu može da stane boca, može da stane velika boca, pošto je sami nosač boce pozadi je odrađen kvalitetno, tako da može da stane velika boca. I naravno aparat je namenjen za rad po ravnom terenu, po betonu, da jednostavno ide po betonu. Ako bi se stavila velika boca i da ide po neravnom terenu, onda se javlja problem, jednostavno to je to. Znači rekli smo, crevo za gas, sad kabli za masu, 50 kvadrata, 4 metra, dobra klešta za masu. U suštini to je 50 kvadrata, to je odlično. Znači to je odlično. Sad, sljedeća vrlo važna stvar je taj njegov polikabli koji dolazi uz njega. Polikabli koji dolazi uz njega je MB25 4 metra. Da, MB25 4 metra. Sad, šta je tu bitno da se naglasi? Taj polikabli je za crni materijal. Znači za crni materijal, eventualno za prohrom. Ako bi trebalo aparat da se koristi za aluminijum, za zavarivanje aluminijuma, znači treba da se kupi još jedan polikabli za zavarivanje aluminijuma, polikabli koji je recimo 3 metra, pošto za aluminijum se koriste kablovi do 3 metra, jednostavno zbog gužvanja žice. Ako veća dužina, aparat može da gura naravno žicu i na većoj dužini. Ako u pitanju crna žica, jedinica ili 1-2 može da gura na 5 metra, pošto ima duplu vuču i sve to. Sad, znači da vidimo, ako bi trebalo da se radi aluminijum, onda bi trebao polikabli, znači kao što je ovaj MB25, onda bi trebao MB25 3 metra sa ugrađenom teflonskom voditeljicom i diznom za aluminijum. Tako da to je to, znači to bi trebalo, kabli za aluminijum bi trebalo da se dokupi posebno. Uz njega dolaze, na njemu se nalaze, pošto ima duplu vuču, na njemu se nalaze U točkići za aluminijum sa U kanalom, znači namenjeni za aluminijum, koji su dimenzija 1 i 1.2. Znači 1 i 1.2 su na njemu postavljeni već. Ili jednostavno ako su postavljeni neki drugi, jednostavno možete njih naći, znači sa oznakom U su za zavarivanje aluminijuma. A dolaze još tri para točkića vezano za zavarivanje crnog materijala sa V oznakom, sa V kanalom. Sad, dolazi i manometar. Manometar je mali, ali interesantno, znači dolazi manometar koji može da završava, znači namenjen je i za argon i za CO2. Znači može i za argon, za mix gas, za CO2, jednostavno je univerzalni manometar. Jeste mali, ali poenta je da on završava posao, to što treba da završava. Dolazi kesica sa nekim dodatnim alatom za odšrafljivanje dizni, jednostavno sa šrafcigerom. Tako da to je to, naravno dolazi i uputstvo. Sada je da vidimo, pošto bitna stvar je aparat, bitna stvar je kakvu vuču ima i bitna stvar su točkići. Da vidimo točkiće koji dolaze uz njega, čisto da to malo bolje objasnim. Da vidimo kako to izgleda. Evo ovako.
Znači rekao sam da su na njemu točkići sa U kanalom namenjeni za aluminijum. E sad, ovo što dolaze kao rezervni točkići, kao dodatna oprema, su 0,8 i 1 V kanal, to je za žicu za crno, znači 0,8 i 1, 1 i 1,2 V kanal za crno opet i 1 do 1,2, oni su sa jednim kanalom, 1 do 1,2 za crno. Znači to su točkići za crno, znači 0,8, 1, 1, 1,2, ovo su 1 do 1,2. Znači možemo da kažemo da su ovi rezervni. A na njemu su točkići sa U kanalom za aluminijum i to je to. Taj polikabli, to je standardni za crno, trebalo bi da se nađe, da se kupi. Imam ja to 9.500, pravim te kablove, tako da za aluminijum nije problem da se obezbedi kabli. To je recimo taj 50 kvadrata kabli za masu, što je izuzetno dobro. I manometar koji je manji, ali je sasvim pristojan. Znači sasvim pristojan. Sasvim pristojan manometar. Naravno, sad jedino kod njega što je u kilogramu po kilogram, to je pritisak kilogram po centimetru kubnom, kvadratnom i dole PSI, nije u litrima. To bi trebalo da se preračuna koliko u litrima to izlazi. Da bi jednostavno mogao, ali u principu to se proba, to ide preko iskustva, jednostavno lako se proba da se vidi koliko je gasa potrebno da bi taj aparat mogao da radi sasvim normalno. Znači to je od opreme što dolazi uz njega, rekao sam već da dolazi dupla vuča, tako da to je to, vezano za opremu koja dolazi uz njega. Kažem, znači jedino bi trebalo, pošto aparat je prvenstveno za aluminijum, jedino bi trebalo da se nabavi kabli za aluminijum, da kažem to fali. Ostale stvari, on ima i tik za varivanje, i ima elektrodu, to su sve opcionalne stvari. Znači, ne dolaze kablovi za tik, ne dolazi kablovi za elektrodu, držač elektrode, ali to su sve opcionalne stvari i nije strašno. Ako se već kupi taj aparat sa tom cenom, onda i sva ta ostala oprema nije problem da se dokupi. Rekao sam da je cena aparata 290.000 i možete da dođete da ga kupite kod mene, možete ga poručiti kod mene, ako imate neku isporuku, može da se pošalje, sigurno. A ako ne, onda jednostavno se dođe lično, aparat se proba i jednostavno kupite aparat. To je to. Aparat ima garanciju 2 godine, dolazi sa računom i garancijom, tako da sve je to sasvim ok i sasvim kako treba da bude. To je to vezano za ovu priču, znači samo da kažem još jedanput, kabli za aluminijumsko zavarivanje, to bi njemu falilo u startu. Ja ne znam iz kog razloga nisu napravili kabli da u startu bude za aluminijum, jer taj prvenstveno aparat za aluminijum radi odlično. Probao sam ja njega i ekstra. Tako da to je to. Sljedeća priča će biti da vidimo kako izgleda aparat, šta on nosi. Rekao sam da je aparat 50 kg, trofazni aparat, 230 ampera na 100% intermitence i sve su to odlične karakteristike. Ne mogu sve da kažem u jednom videu, ne mogu se setiti sve da kažem u jednom videu, tako da bit će tu više videa, pa ću, nadam se, u tim videima da kažem sve što treba vezano za njega. Ovo je bilo samo ono što dolazi uz njega, znači osnovna stvar, kabli za masu, kabli za CO2, za mix za varivanje, manometar, rezervni točkići koji su jako bitni, ima dobar set rezervnih točkića, tako da u principu završava to za sve te potrebe koje aparat može da vari. Jednostavno to je to. A mi se čujemo, vidimo u sljedećem videu. Tako da čujemo se, vidimo se, pozdrav!